Marko, čekao sam ovaj razgovor od juče, u stvari. Uvek kada se vidimo, vidimo se tamo, ovakvi razgovori ovde nekako imaju drugačiju notu. Pa bih ja počeo nečim što mi je palo na pamet, a to je napred u prošlost. Dakle, ti si ovde bio pre više godina, pa si otišao, pa smo onda imali to što smo imali. Radnički ima tu bogatu prošlost i sve ovo što se događa sada na neki način nas, makar nas koji znamo Radnički, vraća u neko vreme koje je zaista bilo divno i ponovo se osjećamo lepo i imam utisak da je Pirot, makar i po pozivima koje dobijam i komentarima, da je Pirot ponovo uz Radnički, što će vama nadalje biti zaista značajno. Ovo je neki uvod i neko tvoje razmišljanje o svemu tome. Spajamo dva neka vremena. Jeste, to smo konstatovali dosta puta u nekim razgovorima, da je to bilo jedno vreme lepo i za grad, lepo za klub, lepo za ljude koji su bili i u klubu i oko kluba, za igrače, same aktere i svega toga, kompletne te priče. Izgubio se neki kontinuitet Radnički u međuvremenu i evo i ove godine u ovoj ligi i negde objektivno pričamo bez podcenjivanja bilo koga i bilo kojih klubova i ligi generalno na mestu gde ne pripada i zato smo svi tu i zato se trudimo da uradimo baš to, da vratimo eventualno to neko vreme i taj neki period, da dovedemo neke mnogo ozbiljnije i zvučnije klubove i bolje igrače u grad i na stadion i da ta publika i kad dođe ima onu drugu stranu, ja kažem dođu da gledaju da mi je za Radnički, ali nadamo se to da ćemo da uspeti da dovedemo mnogo zvučnije imena srpskog futbala i da će to biti jedno takmičenje koje Radničkom pripada i jedno mesto koje mu objektivno pripada u ovom trenutku u srpskom futbalu i okvirima ovim. Naravno, svi znamo tradiciju, svi znamo šta je bilo u prošlosti, svi znamo kakvi su igrači i koliko reprezentativaca u krajnjem slučaju nosilo dres Radničkog, tako da stvarno se trudimo svim silama da eto, ja je za ovaj period i pre toga i kroz neki rad u nekom među vremenu, pričamo o momentu od prestanka takmičenja do početka ove druge sezone, sve što smo probali, eto, uspeli da uradimo, da vratimo Radnički tamo gde mu je mesto.